ono na 50 evra. Živ bio, koga da si, brate moj? Svi srce za vrat. Šta vrata, ljudi moji? Šta vrata, ljudi moji? Vrati stream, vrata ti se zatvorila. Nemoj zezati, brate. Šta? Pa ja sam zatvorio vrata. Igrao sam dobro. I like to, ljudi. Nemoj jebati. Ma ne muziku. Ko mi bleje u kući jebati? FBI. Gde mi je nož jebati? Daj nešto da uzmem da hejter ubijem. Ko je ovo ušao u kuću? Skući, bre! Ajde, već sam cringe. Mini cringe. I like ti ljede stream. Ne znam, možda ću sam... Evo, evo, daj... Deset sekundi ako se otvore vrata nekog ima. Deset sekundi ako se otvore sama vrata nekog ima. Jedan... Dva... Tri... Četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Nemoj da se otvorilo, ubiću te. Ko je to, brate? Geđa si ti. Zamisli, Geđa sad dođe u stream. Ala bi to bilo, brate, ju. Saki, dođe na pet evra. E, nećeš gledati.